ovo sve ti govorim za kraj. Ona mene pali, kurve su mi tu, al mi ljubav fali, ona rola vu. Kada mi se vari, vrti mi se manta, u klubu smo glavni, pušite mi kurac, vozit će se rari, duša mi je crna, radim loše stvari, samo da smo živi, samo da smo zdravi, viski je u kibli, haos je u glavi, blueberry u rizli. Ostalom ovom malom planetom ljudi ne treba da se mrze, treba da se vole i meso ponekad treba da posole. Mene neki vole, neki me mrze, a nema veze, u tome je poenta. Ne treba ratovati, treba ljudi da popišu mir, jer to je, brate, kao kad jedeš sir i možda malo istržiš krompir, ali u stvari ti si dobar čovek i svi te gledaju i kažu vidi ga ovaj dobar čovek, a kad kažu a vidi ga ovaj zao i sunce je krao, onda je to bez veze. Treba budeš pošten, brate, i da kažu svi oh yeah, ko će... Đure Jakšić ili, na primjer, Dositej Obradović, kako su bili lepi i nisu bili duhovno slepi, oni su bili nekako ispred vremena i poseli su mnogo semena. Sve je to tako, nije lako, ja pijem, brate, možda si nalko. Možda ću i ja da odem u svemir, ali možda je sada u mojoj duši nemir. Ja neću, brate, da koroziram. Pa trojke, to vidiš ti, bi stalno ova žena moja gleda ovi Tri musketara. Tri musketara? O, to je divan film. Drugari, ja moram nešto da idem, hitno nešto mi iskrslo, moram da krenem, ne znam, tako da se desava, ajde vidimo se, ajde ćao. Gde ćeš bre? Pa moram da idem jer moja žena često, u stvari skoro svako večer gleda Ali Babu i sa 40 hajduka, to je valjda nešto pali, nemam pojma, da. Znaš, idem ja, ajde. U Nišu, današnji datum, 3.12.2012. godine. U potpisu radnici Niša. A gde je pečat? Jeste glasali danas? Jesam. Kako komentarišete rezultate izbora? Pa nisam čuo šta je bilo. Ubedljivo vodi Smiljko Kostić. Pa dobro, što sad da se radi. A evo kako asfaltiranje ulice Labuda Đukića vide i stanari koji tu žive. Normalno sada će bude lakše i bolje ulice i manje prašina i kiša i blat i sve. Koliko ste dugo čekali na njeno asfaltiranje? Ja sam čekao 64 godine, a moj otac i moja majka isto 85 godine i baba i deda 90 godine, znači 300 godine. Ulica broj, prate mi sve, vežu me sa aferama, hoće da nakače kontakt sa Gudrom. Stege opet Snežana, razveti ram, Kalaša 2, zvuci u noći, Čaura zna i ulica, olovom sinu sam je častila. Sada jurim se, možete da pucate, dušu da mi uzmete, prazne priče slušate, alo najgore vidi se, možete da pucate, dušu da mi uzmete, prazne priče slušate, alo najgore vidi sve. Kišu para, neću razgovarat, a cima tvoja mala hoće da ide sa nama, samo pun gas, samo pun gas. Oni znaju, ovo sve sam sama postigla, hoću skupe stvari, samo skupa vozila. Ne veruje bikove, samo svojim očima, da dobijem što želim, ne spavam danima noćima. I gledaj me sad. Juče sam te sreo iznenada, nisi više ni lijepa ni mlada, al ti pogled još okolo šara, a gdje
vino stara. Brzina, adrenalin, puls čika kao asfalti. Žive brzo, umri mlad, ljubav mera tu kao Gran Turismo, šampioni. Uklapa milioni snijega, gleda me samo brojki. Posle si te besni nogi, gramu izlog. Da te ispratim, stani preklinjem te ja. Zadnji put bi da te zagrlim, željna sam te ostala. Smejem se, a plaćem i se tražim leku vinu. Vino pijem da ubijem istinu. Bolje da nikada nisam te sreo, ne bih sad beo, čekao dan, ovako sam. Dugo već u ovoj smrti ja živim, da preživim taj osmeh tvoj, što moje bol. Sve bliži sam nebu u glavi. Zaboravi broj moga telefona. Otišlo je milo moje i života mog. Trebalo je malo sreće, nije dao Bog. Pa kakva propaganda, evo vam pročitajte ove brojeve, mene sramota da ih pročitam koliko su dobri. Nemoj sa mnom da jedeš govna. Kako asfaltiranje ulice Labuda Đukića vide i stanari koji tu žive? Normalno sad će bude lakše i bolje ulice i manje prašina i kiša i blati sve. Koliko ste dugo čekali na njeno asfaltiranje? Ja sam čekao 64 godine, a moj otac i moja majka isto 85 godine i baba i deda 90 godine, znači 300 godine. Pa ništa, udario. Pa kako? Ne znam ja kako. Tamo si kola izlupao, kako si vozio? Dobro, vrlo prijatno. Vrlo polako i oslobođeno. Pa kako oslobođeno, napravi si nekoliko udesa. Sad ću. Možda je staklo bilo zamagljeno. Više. Što nisi stao na prvom udesu? Kad sam udario? Što se nisi zaustavio? A nisam bežao, ako mislite na to. A žurio sam. Pa gdje se žuri toliko pri vožnji? Pa nisam žurio pri vožnji, nego sam žurio kad sam izašao. Po izlasku... Mene juri murija, ja me juri vija, mene juri me murija. Laganim hodom ulazim u ulicu, vidim rotaciju, jebem li mamicu. Došli po mene da vode me u stanicu, komšije namještaju, spremio sam palicu. Da polomim im glave jer komšije su cave, stalno meni oni neki problem prave. Želili bi oni da me vide iza brave ili negde daleko, da sklone me odavde. Ali moje korenje, moje jako, ostajem ovde i nastavljam sa šljakom. Interventam i stalno, više za vratom, peđe je pod gasom, pušite ga zato. Izlazim iz grade sa robom i sa Sonijem, ispred gajbe spektorija moram da se probijem. Jer u džepu imam jako mnogo robije koju nikako ne smem i ne želim ja da dobijem. Na svoj koži osjećam njihove...
Svaki smijeh tvoj uvijek me raspoložio, svaki grijeh moj ti si mi oprostio. Dao mi sve, za mene se borio, a ja prokleti kad problem nisam odbio. Oče moj, ja sinoć sam te